dan. Ovo je plodna zemlja i tako ja kažem, Bog nam je sve dao, samo mi to trebamo nekako da znamo da čuvamo i da negujemo. Što je čoveku dovoljno za život, jel? Jeste. I ne možete, mislim, sad se stvorilo način razmišljanja da ljudi sve gledaju kroz interes, kroz, znate, koliko će da zarade, koliko će danas da zarade, koliko će... Mislim, morate da volite to što radite, morate da volite da negujete zemlju, da obrađujete zemlju, a posle sve ostalo dođe na svoje. Ovo tamo je željin i goč. Iza oraha... Tamo je Kraljevo. Jeste. Ono iza oraha, tu je kopaonik. Tu je kopaonik, kad je lepo vreme, baš se vidi staza na kopaoniku. Uvek vidimo da li ima snega, da li nema snega. Jer mi ne mašimo ako kažemo da je ovde baš taj mehanizam bitni, satni mehanizam, srce Šumadije. Pa jest. Tu je? Tu je, jest. Pa da. Ali uvek gledaju nekako da smanje tu Šumadiju. Što? Pa. Sad ćemo malo da se bavimo ozbiljno Šumadijom. Da. Ako se popnete na bilo koji blagorodni breg Šumadije, prepoznaćete ono što su mnogo vekova ranije pravi domaćini ne samo znali, nego i čuvali kao istinski zavet koji se prenosio za dolazeće. Pa definitivno ako je ljudima iz grada dosadilo gradski život i ono sivilo tamo, definitivno imaju gde da dođu u zdravu sredinu. Još uvek imamo šta da ponudimo i šta da pokažemo i čime da se pohvalimo. A šta je to onda čoveka koji sam po sebi ne može bez prirode odvuklo sa ovakvih blagorodnih mesta? Da. Pa nama je negde servirana priča da je svuda negde mnogo lepše nego kod naše kuće i ljudi su poverovali u tu priču, a onda su shvatili da to baš i nije tako i sada bi verovatno mnogi da se vrate, ali nije ni lako sada se vratiti negde gde je sve stalo i gde trebate sve nešto od početka da krenete. Tako da kada se izgubi taj kontinuitet, onda je veliki problem. U stvari vratiti se na ono staro i zato je bitno da se te matične porodice zadrže ovde na selu, da ta deca koja su odrasla ovde na selu da ostanu tu. Jesu varoši na tren nadvladale, ali se i one prazne. Da ne ponavljamo priču o fizičkom i ekonomskom stradavanju domaćina, posebno mislećih ljudi. Hajde da vam odgovorim na pitanje, gde zemlja i priroda čeka čoveka? Kao što vidite, netaknuta priroda, lepota. Ovde pretežno se stanovništvo bavi poljoprivredom. Imamo kupine maline i stočarstvo. To su osnovna zanimanja stanovnika sela. Sve je na dlanu. Sve je lepo, vetar duva, imaš čist vazduh, čistu prirodu, prave vrednosti za čoveka da živi, opstane, sve, ali samo... Samo čovek da se vrati. Nemamo dovoljno ljudi. A da bi se ti ljudi vratili, treba, znači, mi smo nemoćni tu da mi pomognemo. Znači, prvo put, infrastruktura, treba da se uradi putevi, sve, znači, da se pomogne taj čovjek da obnovi svoje domaćinstvo, da bi krenuo, radio i živeo. Kroz Levač smo prolazili, ali smo ovog puta krenuli liticama onih ljudi koji su opstali i nastavili tamo gde se jednom stalo. Breg iznad mesta Šljivica je na 850 metara nadmorske visine. Dobro se diše, a još bolje vide predeli za kojima vapi svaki probuđeni čovek.
traže ljudi skriven kutak, neko mesto sačuvano, onako ušuškano prirode, a to je mesto vaše, kako se zove? Šljivica. Šljivica, da, šljivica. Čekaj, a što smo mi sad se popeli ovako visoko i... Pa, došli smo eto da vidite netaknutu prirodu, svež vazduh, kako izgleda zdrav život, pošto... Što ljudi napravili ovo? Da, to je jedan tu isto ugledan domaćin iz Šljivice uradio tu vikendicu za uživanje. Kakav vikendica ovo kuća? Pa dobro, malo je možda preterao. Kakav vikendica ovo pravo kuća? A to ste radili sve od Jeste, vaših materijala? to su sve prirodni materijali, drvo, kamen. Šta sve mora čovjek da radi da bi opstao? Pa eto ovdje konkretno kod nas, na primjer, ne možemo da se opredelimo samo za jednu granu poljoprivrede kao što su, na primjer, maline i kupine. To da radimo, nego moramo da se bavimo i stočarstvom i povrtarstvom i svačim i drvima, spremamo drva za prodaju i svašta nešto. To znači da se uopšte ne obraća pažnja na čoveka domaćina? Pa, s obzirom na situaciju ovakva kakva je, slabo. Tamo gde priroda još miriše, vremena vrela, metaforično rečeno, pretekla je pčela. A jedan mlad čovek zajedno sa porodicom ozbiljno održava životinjke bez kojih nema ničega, ni prirode, ni ljudi. Mlad čovjek koji se bavi isključivo pčelarstvom, da? Da, samo pčelarstvo, roditelji počeli to još odavno, decenijama već bavimo se tim porodično, od 83. zvanično i do dan danas svi u porodici radimo samo pčelarstvo i od toga živimo. Pa može. A može, kako ne može. Čekaj, to je dobra poruka sad mladom čoveku ovog našega doba, da može kad se pronađe zdrava teritorija, da čovek pronađe i čime će se bavi, a da bude na korist. A može, kako ne može. Može, vala i to tekako. Ali mora zdrava da bude teritorija. Pa mora pre svega. I svud ovde, gde god ima pčelinjake, svud je u blizini izvor vode. Trenutno ovde ova Kalenićka reka protiče. Priroda, što se tiče poljoprivrede, ovako, hemikalija nema toliko da se prska. Ima naravno sve u skladu sa drugom poljoprivredom, ali nije to ništa preterano, ništa opasno. Je li? Jer ovo zapravo srce Srbije, od Šumadije. Pa kako nije? Gde će lepše kraje od ovog? Osim što prija oku, jer zaista je prelepo, mislim da baš upravo to neka energija i ljudi koji ovde žive, znači njihovo gostoprimstvo, ali iskreno, ne samo da bi se pričalo kako su oni gostoprimljivi, čine to da onaj koji je jednom bio u Levču sigurno ga nikad ne zaboravlja i vraća se ako može ponovo i ponovo. Mlad čovek kaže, idem ja u prirodu i sad ću da uzem 10 košnica i živjet ću od toga. Teško. Da bi se živjelo od pčela, sad ne znam tačno, cifre nisam upućen, ali mislim da bi bilo potrebno barem jedno 300 košnica da bi moglo da se živi skromno, znači jedna tročlana porodica da živi skromno bez da ide na letovanje, zimovanje, normalno, ali da se živi od pčela može. Na bregu iznad obnovljenih čudesnih vinograda stražari stari manastir Preradovac, a domaćini, vinogradari, ozbiljno čuvaju tradiciju i zemlju. Reč ne nedostaje. Ona je ta koja pokreće i budi. Pa ovo je inače nešto u što sam se i ja zaljubila. Ja sam inače ovde odrasla u Opariću i moja porodica se bavila generacijama uzgajanjem vinove loze, ali naravno te površine nisu bile tolike koliko recimo danas imamo pod zasadima vinove loze. Ja sam tehnolog po struci i negde 2007. godine sam završila tehnologiju i vratila se ovde. Tada smo imali negde između 3 i 4 hektara zemlje. Danas je ta površina od 12 hektara koja je u našem vlasništvu i puno smo radili na tome da pronađemo dobre parcele, da proširimo i da dobar sortiment zasadimo i
danas to onako izgleda prilično lepo. Svojevremeno su sile razne, kako legenda kaže, umele da nadrljaju u planinskim mestima gde su ljudi znali da čuvaju jedni druge. Da ne verujete, ne samo da nisu nestala usled nemara i teškog života, već su probudila mladog čoveka našega veka da krene iz početka. Pa ima ljudi koji se bore ovdje. Postoje. Zašto se bore? Pa bore se da ostanu ovdje, da ostanu na svojoj dedovini, na svojoj zemlji, među ovim Gleditskim planinama i među ovom lepotom. Vidiš, mi smo došli te ljude da vidimo. Ali nije jednostavno pred kamerom. Nije, naravno da nije. Trijem učini svoje. A to malo pre si pričao super, sjajno. Jel Pa da? da, pa da. Ali učini Trijema svoje. Učini. A to je prvi put. Da, prvi A put. kad se vratimo drugi put? Biće bolje, obećavam. Savremenim vozilom smo donekle i stigli, ali dalje se moralo pešice. Da, obrunci Gledičkih planina. Čovjek se vratio. Jedva smo izašli nekako, ali tu smo. Jovane! Dobar dan, Eto dobrodošli. čoveka, bolje te našli. Hvala što ste došli, drago mi je. Jedva dođe smo. Dobro, Moralo se peške, nije se moglo ovim. mora. Nije lako po ovim planinskim selima. Nije ni sokoćalima. Jeste, čim se krene odmah je uzbrdo. Je li tako? Da. Znate kako, mislim, svaki je normalan čovjek, da kažem, žudi za prirodom, žudi za nekim mirom i čovjek je rođen da živi u skladu sa prirodom. Tako da ne razumem čovjeka koji se u znači, netaknutoj prirodi ne bi osjećao lepo. Tako da samo čoveka vuče, znači neka potreba za prirodom, sklad s prirodom, neki trenutak kad je čovjek sam, kada se odmori od svih stresova, od sve, ne znam, svog ludila ovog sveta, žurbe, galame, tako da, mislim, to bi trebalo da bude sasvim normalno za svakog čoveka. Opet, svako ima pravo da živi život kakav hoće, ali što se mene tiče, uvek treba imati neko mesto gde čovjek treba da ode, da se osami, da napuni baterije i da jednostavno, znači, da se osjeća lepo. Trebalo je na vreme da počne da se ulaže u ta sela da bi ljudi se zadržale porodice, mladi, da bi mogli da žive od toga, da rade to. Mnogo je bolje raditi kod svoje kuće i biti svoj gazda nego ići kod nekog Kineza ili ne znam ni ja u firmu da radiš tamo da budeš počinjen nekom. Najlepše je biti svoj gazda, ali je i najteže. Ali mi vidimo ovde da ova stara kuća, neko bi danas onako skroman rekao, pa čovjeku više ne treba za život, stoji na čvrstim temeljima. Da, tako je, to je, da, nju je napravio moj čukun deda Aksentije Petrović 1930. godine, znači sada će 2030. da bude 100 godina. Bio je izvanredan majstor, radio je sa Milivojom Đurđićem zvanim Džandom, to mu je bio njegov, znači, da kažemo, njih dvojica su radili. I ona je toliko zdrava, znači, i očuvana da kao da je juče rađena. Ja kada sam ovdje došao, jedan deo krova je samo bio prokisao, čak postoji vjerojatnoća da je i grom u jednom trenutku udario, ne samo od sebe, ali taj deo smo zamenili građu i prepokrili, sve ostalo je zdravo kao da je juče građeno. Ona osjeća greda, ona je kao kamen, znači ne može motorna testera, bukvalno bi se istupila, ne može da je preseče. To je sve zdravo, sve je očuvano i plus mnogo znači što je sama koliba na strani, kako kažu stari, na prisojnoj strani, gde cijelog dana sunce, znači je sija i sušjeg. Samo mesto mnogo znači što je ona, znači, ovoliko dugo opstala. Plus kvalitet koji je čukun deda radio, jer stvarno bio izvanredan majstor. Čak i u jednom susednom selu, cijelu školu sa Milivojem uradio, znači toliko bio, i plus je radio sistem ključ u ruke. On je čoveku pravio kuću ključ u ruke. I svi njegovi i dan danas objekti, osim ove kolibe, stoje na čvrstim temeljima. Znači imao je smisla za to. Preko puta je breg i planina koju dobro zna da prekrije sneg, ali kad se priroda probudi, onda vas sačeka kutak koji je nenadu ispunio život. Čovek koji stvarno voli svaki pedalj planine. Ne zastaje, gradi, proizvodi. I ti si oplemenio malinama. Da, zato što eto, ta nadmorska visina odgovara. Najbolje uspeva od 600 do 800 metara. Meni je tu 758 metara, znači neka, da kažemo, idealna nadmorska visina. Imam dobru vodu
I zato sam se opredelio da radim malinu. Da, a reci mi, sve ovo što je napravljeno sam si napravio? Sve sam. Uz pomoć normalno drugara, prijatelja, a moje su ideje sve bile, znači moja zamisao, a realizacija znači još pomoć drugih ljudi i normalno uz pomoć svoje porodice. Kao opet da kažem, raj, mir, tišina, kažem, ima, da, upravo to. Ovde imamo pogled na Zagor, imamo pogled na Šiljatu stenu, koji su isto, znači, fenomenalni, znači, netaknuta priroda, da kažemo, netaknuta priroda. Jer čovjek može stvarno da oseti čist vazduh i da oseti, znači, netaknuto mesto. A inače si po profesiji? Po profesiji radim u apoteci, ja sam farmaceutski tehničar, radim u zdravstvu, zdravstveni radnik i radim I ko je lek ovde najbolji trenutno? Samo priroda, jer kažem samo priroda, jer opet za sve čovekove probleme i muke, ja kažem da ima lek i u prirodi. Kod nas, nažalost, u poljoprivrednoj proizvodnji sada trenutno ne znam u kojoj grani bi mogao čovjek da opstane. Sve je malte neisplatljivo. Višnja je bila 20-30 dinara. Malina je prošle godine bila 600, sada 400. Radnik je znači 5-6 hiljade. Treba da se uklopiš. Kupina je 80 dinara. Prase 250 dinara. Jagnje 350 dinara. Mleko 31 dinar. A gde će sad tu da se nađe računica za onoga ko će da proizvodi i da opstane od toga i da izdržava svoju porodicu i to domaćinstvo? Eto, kad ovo bude ljudi jednom gledali, kad bude prošlo neko vreme, pa i bude se promenilo, neka ostane trag da se to sve dešava 2026. godine. Da. Znači, koliko je prošlo puno vremena, a nama stvari, eto kako izgledaju. Nažalost, izgledaju sve u selima sve gore i gore. Nešto da ide nešto bolje, mi smo sve u gore i goroj poziciji. Znači, što nemamo mladih na selima, a druga stvar, tog mladog ne možeš da ga vratiš na selo ako on nema perspektivu. Ne bismo pogrešili da smo ovu priču započeli negde oko Županjevca. Tu niže, podno planina, jer utvrđeni gradovi i mesta govore o istoriji teritorije o kojoj se nije učilo. Ne samo živelo i ozbiljno živelo, već je ovaj kraj tada drugačije izgledao. Možemo slobodno da kažemo da je bio mnogo uređeniji nego što je danas i da je verovatno gustina stanovništva bila veća nego što je danas. Bez ikakve sumnje država Lazarevića, ovo je bilo samo njeno srce. Znači, Kruševac je nedaleko odavde, ovi krajevi ovde su bili dovoljno daleko od ugarske granice. Ovde u blizini se nalazilo vrlo značajno trgovačko i privredno sedište Rudnik, grad Borač, Čestin. To su sve bila značajna utvrđenja koja su, da kažemo, štitila ovaj deo Srbije i omogućila da više od 70 godina nakon Kosovske bitke zadrži svoju suverenost i nezavisnost. Prekrivala se asfaltom manastirska porta, dvorova srednjevekovnih vladara. Ćutali putevi o tvrđavama na bregu, još iz vremena antike. Sve je jednom utihnulo, osim vode koja je govorila. Ovo je prije svega dobra voda, zdrava voda, a postoji mnogo primjera i priča koje sam slušao da su ovdje dolazila deca koji uopšte nisu govorila, a da su nakon što su popili ovu vodu ovdje i seli tamo pod onaj Letnjikovac, naprasno progovorili. I to nije samo jedna priča, nego mnogo takvih priča sam čuo. I mnogo svedočenja, da, o govor vodi, ovo je ovdje vodi koja izvire iz ove stene. Kako se zove voda? Voda se zove govor voda. Ova voda je dobila ime po zvuku koji proizvodi tako što se kreće kroz stene i izlazi par metara dalje na ovom ovdje izvoru gdje smo sada. Recimo, legenda je da je ovaj grad pripadao Nikoli Altomanoviću i da nakon njegovog pada i poraza od strane kneza Lazara, da on od tada pripada Lazarevićima i da je ovdje boravila jedno vreme kneginja Milica. Također postoji legenda, za što ne postoje istorijski podaci, istorijski utvrđene činjenice, da
je da su mošti Svete Petke čuvane najpre, pre nego što su prenete u Beograd, da su čuvane najpre ovde u Županjevcu. Zašto postoji i utemeljenje, istorijsko utemeljenje. Prvo, ovo je bio dosta zaštićeni grad, imao je utvrđenja, imao je uslove za takvo nešto. Mnogo se toga promenilo. Čovek se prenuo još onomad kad su mašine počele da čačkaju bregove pomenute rajske prirode. Marica je bila tu. Vratila se i ona iz grada na porodično imanje. Arhitekta u prirodi koji čvrsto veruje da se može ispočetka. Ja sam se Levču nekako više puta vraćala. Prvi put je to bilo posle mog završenog fakulteta. Pa sam opet otišla, pa se vratila, ali mislim da je ovo sada konačno. Nisam ni ja više tako mlada, ali mislim da je, video si i sam, upoznali smo dosta mladih ljudi koji su tu i ostali, nisu ni odlazili. I to daje nadu, to daje veru da Levač ipak ima neku perspektivu, ima budućnost. I treba verovati u te ljude, u te mlade ljude. Treba ih podržati maksimalno. Svako ima pravo na svoj život. Mnogi hrle, vole inostranstvo, vole neki život, ne znam šta, ali ja, što kažu, najlepše u svojoj zemlji, sa svojim običajem, sa svojim jezikom, među svojim narodom. I čovjek, ako je skroman, ako zna da živi, zna da uživa, zna da živi život, njemu će svuda biti lepo. Znači, nije sva sreća, ne znam, voziti neki najnoviji Mercedes i zato ići, ne znam, u Švajcarsku raditi i tamo, znači, rbačiti od danas do sutra, gdje nemaš ništa svoje, gdje nisi svoj na svome. Znači, može čovjek ovdje da živi skromnije, ali da živi lepše. Znači, sve zavisi šta je za koga sreća. Sreća je relativna stvar. Sad, to je malo zamutila i pomutila priča oko litijuma, jer naše područje, teritorija opštine Rekovac je, nažalost, jedno od područja gde korporacije imaju interes da istražuju i eventualno eksploatišu litijum, tako da taj naš povratak vrlo brzo je bio, kako da kažem, malo pomračen tom pričom, ali s druge strane ta borba u koju smo se mi upustili nam je dala neku novo svetlo i novu perspektivu celog ovog kraja i ljudi koji ovde žive, tako da ne mogu da gledam skroz crno ni taj moment, već kao nešto što je proizvelo neku buduću priču koja po meni može da ima svetlu budućnost. Mi smo imali, da kažem, eto, tu situaciju da su se u nekom trenutku pojavile neke mašine misleći da ovde mogu da rade ono što oni misle, ali da su se ljudi vrlo spontano okupili. Da smo pre toga razmišljali, mislili smo da nikada taj broj ljudi ovde nećemo moći da okupimo, ali ipak sve to dođe na svoje. To znači da je ljudima ovde stalo do zemlje? Apsolutno. Ovde ljudi najviše žive od zemlje, tako da oni znaju vrednost zemlje, kolika je. I ovde se uvek poštovala zemlja. Tako da i opšte i voda i zemlja i ono što nam priroda daje. Ali u suštini ta priča nas tek čeka. I ova priča nikad nije bila odbrana samo Levča. Nažalost, mi sada vidimo da su te tačke mnogobrojne, osim Jadra, tu su i Homolje, tu je Zaječar, tu je Rogozna, tu su mnogo druga mesta. I naša ta neka lokalna borba ne bi možda ni imala toliko uspeha da se nismo povezali sa svim ostalim ljudima. I mislim da nas ozbiljna borba tek čeka, ali te pojedinačne borbe, upitan je njihov uspjeh. Moramo svi zajedno da povučemo neku crvenu liniju i da prosto se izborimo da se sistemski reši taj problem koji pritiska maltene celu Srbiju. Rekoh li već da ima mladih ljudi koji prepoznaju stare i prave vrednosti? Oliver nas dočekuje na imanju gde je osmislio eko-kamp i ne samo to, on predstavlja i mlade poljoprivrednike Srbije.
Ja mogu reći da naše dede su sigurno osluškivale i prirodu i klimu i pejzaž, teren i sve ostalo i u skladu sa tim i sadili i dizali zasade, jednostavno računajući na to da će to najbolje uspevati. Mi danas imamo subvencionisanje poljoprivrede na svim nivoima jednako i smatramo da je reonizacija poljoprivrede i subvencionisanje onoga što najbolje uspeva u višoj meri daleko bolja mera i koju ministarstvo treba što pre da primeni. Jer jednostavno smatramo da reonizacijom poljoprivrede doći ćemo do mnogo bolje kvaliteta proizvoda i to ćemo moći lakše da prodamo i da plasiramo na tržište. Ljudi su počeli napokon da cene ono što imaju. Malo više da obraćaju pažnju šta im je zaista dato, šta imaju na ovom prostoru i verovatno otvorili oči i malo bolje to pogledali sa nekih drugih uglova i drugačije počeli se ponašaju. I to je činjenica. Nismo se mnogo zadržali jer su sa Juhor planine naišle grmljavina i tama usred dana, koju je ipak nadvladala volja i dobra reč. Načuli smo da je bila javna rasprava i da zapravo nije samo opština Rekoveć, već i Jagodina, Varvarin, da je svima zapravo stavljeno na stal, što bi se reklo, predlog da se ovde napravi vetropark. Vrlo je sumljivo i pitanje ko će to graditi. Nažalost, najverovatnije da neće to biti Srbija kao investitor, već neko od stranaca. Mi smatramo zaista da ovde je daleko važnije da imamo razvijeni turizam, da imamo daleko veći potencijal, da jednostavno svi meštani sela Sekuriča bi imali daleko više koristi kada bi pokrenuli i razvijali turizam na planini, plasirali svoje domaće proizvode, bavili se preradom i smatramo da bi to daleko značajnije bilo za ekonomiju i opstanak sela. Šumadija je tu gde je oduvek bila, malo usnila usled vremena smutnji. No, satni mehanizam organizma zemlje stare na brdovitom Balkanu otkucava sa skladom koji ne može da vidi i oseti samo onaj ko nije čuo govor vode iskonske prirode i probuđenih utvrda života. To je dom sa dušom što pravili su stari, to je toplo ognjište i starinske stvari. To je mesto gde pogled dopire daleko, tu se neka šljive brale i sirilo mleko. Podrum od kamena, a zidovi od drveta i blata i pogled sa prozora koji ledi zlata. Tu je ostao prošli život, šumom pokrivene međe i sav prolazni metak, tu je ostao naše priče početak. Uvijek je to najbitnije, svetlost dana.